Nama ovoga jutra, profesorka fizike, te škole, Dragica Krvavac, dobro jutro i... Mislim, to ništa ne znači zato što... Nadamo se da će to biti tako, ali u svakom slučaju, evo i malo prismo... Miloše, kakve ti trenutno imaš uslove, a kakve bi volao da imaš? Ili ne bi ništa menjao?